Ja sam zahvalan svim američkim zvaničnicima na jasnom stavu. Nisam vam jedan put rekao da postoje neki u međunarodnoj zajednici sa kojima nikada niste baš načisto na čemu ste. S Amerikancima sve znate. I ja znam da ne mislimo isto po pitanju statusa Kosova, ali im hvala na tome što žele da čuju Srbiju, hvala im na tome što žele da razumeju naše probleme. Ja više od toga da očekujem ne mogu. Bilo bi nerealno, bilo bi neozbiljno. I hvala im što žele da nas saslušaju i što nas uvažavaju, što pokazuju tu vrstu poštovanja. Ja nisam neko ko voli bilo kome da se dodvorava, ali sam zadovoljan zbog te njihove otvorenosti i želje da od Srbije posle godina u kojima ni gotovo ni u jednom važnom pitanju i decenija nismo mislili na sličan način, ponovo budemo saveznici kako smo nekada bili. To je za Srbiju od velikog značaja. Čini mi se da se stvara jedna doza poverenja u izgradnju boljih odnosa između Sjedinjenih Američkih Država i Srbije. Mi smo mali, oni su veliki, ali mi smo ponosan narod i za sebe moramo da se borimo i za svoju zemlju. I ja sam srećan što je gospodin Pompeo želeo da čuje naše stavove, zaista je želeo da čuje šta mislimo i na najotvoreniji način sam mu rekao sve šta mislim u situaciji i u našim odnosima sa Prištinom i u situaciji u regionu, dakle i u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, o našim odnosima sa Rusijom, Kinom i svim drugim.